Dobrodošli ljudi u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas smo se raditi mnoge stvari i kao što vidite, pada kiša. To je normalno u Minecraftu. Ali ja ne volim kada pada kiša. Ovdje šta puno da nije ovo po satu. Čekaj, sam da više. I malo sam radio, ne želim stalno, gubim puno vremena na upraviti kuće. I danas moram da završim. Ne moram završiti, ali bilo bi poželjno više. Da imamo male avanture. Tražimo da tražimo taj temple, na primjer. To je bilo fall, velik. To je bilo dobro. Tražimo temple. Jer se ubijam znavajući kako se radi sedlo. Ne znam nikako kako se ono radi sedlo. Uvijek, ne znam. Ljudi, ako vi znate kako se radi sedlo, molim te objasnite kako. Jer sam očajan. Jer ne znam kako se radi sedlo, a rado bi ja hodila malo konjića. Jer ne moram da ne trošim ovaj hangar na hodanje. Njegov bi trošio normalno, ko ne bi hao. Jučer sam bio pola hangara. Jedva sam ko nabacio makar ovo malo hangara. I ako tiho pričam, izvinjavam se, malo me grlo pecka, ali sam pričao bi je glasno, ali ne mogu, boli me grlo, pa ne mogu, a pričao bi sam. Creeperi su mi kod kuće. Ajme, da će sad. Jer pada kiša. Ali se spolo. Jer oni, ako ne se znali da ga umiru od vode. Ma daj baš. Nisam mislio danas na lovina mobova. Nego sutra. Mislim da sutra ne dobro. Vidite, ne. Sada napravi put. Ću morat od tamo creepera. A da mi ne razli put. Jep, probudio me. Ajde, zaspi, molim te da me ne ubijavamo pa više. To ne, skeleton gori, zombi gori. Dođi, tatić. Creeper, ne creeper, samo ne creeper. Enderman. Oh ma daj, pa morali Enderman danas. Pobjegao na creeper, yes. Okej, ako mi njega ne treba da neće nije nas. Okej. Imamo 26 stairs. Vraću kuću sličnu. Mislim,
Enderman. Ljudi, slušajte se. Stvarno je. Idem gledati. I mnogo sam čekala sve da krenem gledanjem. Imala sam nekih obaveza jučer, što neću baciti jučer treće, ali nisam stigao. Imala sam nekih važnijih, imala sam nekih važnijih poslova. Ja, brzinke treba raditi. Što sam neki avanturistički dio. Ja bi za opet Mati otišao. Stvarno. I bilo više vrijeme da još ispećemo ovaj iron. Ma daj opet. Opet sam na 0 leva. Čite. Samo ga je tupa. Ovo je opasno. Ovo je wow. I evo nas. Dobili smo 6 ironi. Idemo da kraftamo jedan mač. Ali ovaj ćemo zadržati. A onda ćemo krenuti s ovaj. Trošiti. Pitam se koliko ima damage-a. Skinuo minuti. Janjetko. Nisam srca svojim sitom. Samo imam sit. Još treći. Dobro. Znači, sam u prvoj epizodi našao iron, ali nisam ja ti koristiti sve do sad. I ne fali će me sterec. I ovo se gleda sve ispeklo. Uja kaša. I sad ću prvo da napravim. Jedan chestplate i da nemaš ništa. I dobro bi bilo napraviti kako se kaže sad, dobro bi bilo napraviti chest jer mi polako nestaje. Da znam, ne. Creeperu, konju jedan. Ode pukni bre. To, pukla. Neće
Crni Creeper je na gore poljanu. Ali ime tako. Pa baš kao što rekao u prošlom epizodu, Srbija izgleda ko Šrek. Ha. Ne mi treba. Božem, kad smo ubili Endermana, moželi su da si ubije Draguna, ne običnog Endermana. Dropa Ender Pearla u ovoj deo. Nešto ovako sam sam kopao i preuzeo i nastavio je kopa. No, zar se to može? Ja to nisam znao. Ako nekad ovako prekine epizodu prije vremena, to je zbog... Vragu, bre. To je tako loše. Pokrećemo s ove sterse. Zašto ne? Ma daj! Zašto je tako teško postaviti ster? Da ne bude no. I moram malo shiftati. Jer mi kad zapadne dugme, evo ovo dugme zapadne. Moram malo shiftati. Da ne bi više zapadalo. Ajde sad tu. Sviđa. To je dobro. Napokon je, alhamdulillah. Opet. Stvarno. Ja, bađa. Znači mrzim Creeper, on ne može izravno ubiti, ja sam malo priubio Enderman. I ništa se nije desilo. Mi je eksplodirao niti šta. Ali eto. Mislim da neću imati vremena jer sada ima malo, nemam puno vremena. Sad ćemo ići negdje. Ja ću ići negdje, moram požuriti. Možda neću se završiti, ali eto. Uglavnom, ako se svidi patite like. To ne, kad može biti bolje. Ako privati s jake. Možda izvršimo ovo do kraja serijala. Izgleda neću. Inače... Inače, odmijenite da neće ne igrati. To je na kraju. I posljednje spavanje. Neću. I vidimo se u drugoj epizodi.